Pasulj mi narasao, buja na sve strane, a ja se radujem jer znam da je bez mane. Tetovac domaći mnogo će se jede, dok mi vlasi kose ne postanu sede. Voli ga i moja draga i kuva ga često, i uz njega mora da umesi i domaći testo. Da li je klot ili sa kobasicu neku, al obavezno i belolučanu papriku meku. Ne stidi se draga ni predamnom da prdne i obavezno mi da znak te guzicom prvo mrdne. Ljubav je to i ne zameram ni jednog trena, nek mi je samo vesela moja zgodna žena. Posle pasulja ko odsedativ umor nas obali, a i da se u krevetu ubaciš ništa ti ne fali. A to malo onako idila za posle ručka ili za pre ko još nije ručao. I naravno u duhu ovog klipa iz serijala Svedinji kurcu danas stavimo se par onako baš idiotskih viceva. Pa kaže ovako. Sreli se Chuck Norris i Sok Tetrapak. I sad prvi će Tetrapak da kaže: "Gde si Norris, čače?" Na šta će "Gde si Soče, tetrapače?" Koliko je glupo, znači neverovatno. I sad kaže: "Pita mali zemljotres velikog zemljotresa: Jeli, šta se desi kada ti udariš?" Odgovara veliki: "Ma pusti, frka, pogine 100.000 ljudi kad udarim blizu grada. A ti?" Mali će onako smoreno i tužno: "Ma ništa, malo zaljuljam lustere i to je to." Pita mali ponovo: "A šta se desi kada ti udariš ispod vode?" "Još gore," kaže veliki, "stvori se tsunami visok preko 50 metara, pogine 500.000 ljudi. A ti?" Malom već pada krivo onako pa odgovara bezvoljno: "Ma ništa, zaljuljam koji manji čamac i to je to, toliko jebi ga." I opet mali pita: "A jeli druže, koliko si ti po onom Richteru?" I veliki odgovara: 8. "Na kurcu te nosam." Voditelj kaže gostu: "Znači, vi ste pesnik, jel tako?" Gost odgovara: "Da, ja sam pesnik," onako sav ponosan. Voditelj: "Amater?" A gost mu odgovara: "Amater nije, ona je domaćica, malo oko bašte i tako." Pita kondukter osobu u autobusu: Jeli imate kartu?" "What?" "Kartu molim, nemoj se praviš toša." "Excuse me, kartu. I don't understand." "Your ticket, please." "Šta?" "Jel znate šta se dobije kad se pomešaju pasulj i luk?" Suzavac. Kaže: "Ko je opasniji od Chuck Norrisa?" "Jedino Sunđer Bob, on i roštilja pod vodom." I to bi bilo to, dragi moji, za ovaj klip serijala Svedinji kurcu. Nadam se da vam se dopalo. Ako jeste, slobodno lupite like, subscribeujte se na moj LP kanal i vidimo se vrlo brzo u sljedećem klipu. Ćao drugari moji i budite mi dobro.